Građani Republike Srbije, danas je iz ovog doma Boško Obradović pozvao na nasilnu promenu ustavnog uređenja Republike Srbije. Učinio je krivično delo iz člana 309 krivičnog zakonika i ja u svoje ime, u ime Pokreta socijalista, u ime svih onih građana koji su se javili nakon ove konferencije za štampu, pozivam javnog tužioca da preduzme odgovarajuće mere i podnese zahtev Skupštini Republike Srbije za skidanje imuniteta Bošku Obradoviću. Da li treba još nešto učiniti da bi se tužilaštvo probudilo i sprečilo očiglednu nameru i želju da se u Srbiji izazove sukob pred izbore u aprilu mesecu? Boško Obradović je sa ove govornice pozivao i na mržnju, pozivao na bojkot, pozivao na raznorazna krivična dela, ali danas je prevršio svaku meru. Ovo se ne može tolerisati nikome, ovo nije politička borba, ovo je pokušaj da se u Srbiji izazove građanski rat. Nema praštanja nikome, ako tužioci ni na ovo ne budu reagovali, onda ovaj dom zaista treba da preispita da li tužilaštvo treba više da postoji kao organ koji funkcioniše u Republici Srbiji na ovakav način. Ovo je nedopustivo. Pozivam tužioca da podnese zahtev za ukidanje imuniteta Bošku Obradoviću i Skupštinski nadležni administrativni odbor i ovaj dom da taj imunitet ukinu odmah kako bi ovo moglo biti procesuirano na vreme. Hvala.